Lepi jesenji dani donose i poslove koje treba obaviti. Možemo u vrtu obrati poslednje plodove i iskoristiti ih za nekakve zimnice ili različite tipove upotreba. Neke biljke su počele da menjaju svoj izgled. Lepe jesenje boje su uvek atraktivne, ali takođe jesen donosi i trenutke da treba obaviti neke poslove. Verovali ili ne, ovoga puta sejemo i pšenicu, ne u vrtu nego na malo većoj parceli, kao početni usev, a za drugi usev ćemo imati dodatnu posternu setvu. Tu se nalazi i još nekoliko poslova koje treba obaviti u vrtu, naravno malo higijene i koristimo lepe jesenje dane.